Princes haljinu krojimo na osnovu kroja za haljinu koju smo napravili u jednom od prethodnih videoklipova. Šta ću prvo da uradim? Prvo ću na ovoj liniji torzo bloka da isečem ovaj deo, pa ćemo preći na krojenje gornjeg dela haljine. Naravno, podrazumeva se da kroj koji ste napravili za haljinu prethodno treba da precrtate na još jedan papir da bi vam ostao taj kroj. I sad smo ovde dobili torzo blok. Šta ću sada da uradim? Sada ću da uzmem šester i napravit ću radijus grudi. Radijus grudi, znači poluprečnik grudi, pravi se tako što izmerite meru od mesta gde su naše grudi najpunije, znači od bradavice, do ispod grudi. Tu meru stavite na šester i napravite ovde krug. Nadam se da se vidi. Ok. Sada ćemo da primenjujemo ono što smo naučili u prethodnom videoklipu, ali pre toga ću ja da kažem sledeće. Ovaj vratni izrez ja ću malo da spustim, pa recimo negde do ovde, ovako. Sad ću to da još bolje iscrtam. Ok, neka bude otprilike ovako. Na ovom delu ovde ću da rasečem. Zašto? Zato što ćemo sada malo da se bavimo pivotiranjem, odnosno malo ćemo da pomeramo krojene delove. Prvo što ću da uradim jeste da napravim ovaj ušitak da ne postoji, jel? I krećemo dalje. Primenjujemo smernice koje smo radili u videoklipu za fitovanje bluze. Od nipple to nipple, negde na sredini vratnog izreza, povlačim ovde liniju pod pravim uglom i ovde oduzimam 0,6 cm, kao što smo radili u tom videoklipu. Ok. Znači ovde na ovom poluprečniku. Idemo dalje. Šta ćemo sledeće da uradimo? Recimo da će meni sada ovaj orukavlje da bude malo, da kažem, napravit ću ga da bude manje. Pa recimo da će to da bude ovako nekako. Sad ću ja to iscrtati. Ovako će da izgleda ta, da kažem, bretela naše haljine. I nadalje primenjujemo smernice. Idemo, znači, negde malo ispod sredine orukavlja prvobitnog. Povlačim liniju i tu takođe na ovom poluprečniku oduzimam 0,6 cm. I ovde kod vrha ramena ovde oduzimamo 1,2 cm.
Spuštam 0,3 mm. Ok. I ovdje sa strane uzimam 1,2. Spajam sa linijom struka. Ok. Ovdje ispod grudi oduzimam santimetar sa svake strane. Sad ovdje ću malo da iskoristim ovaj naš krivuljar, pa ću da to nacrtam ovako, da spojim sa ovim našim krugom. I sada prelazimo na pomeranje kroja. Prvo ću da isečem ovo, da ne pravi zabunu. I sada idemo dalje. Prvo ću da rasečem po ovoj pravoj liniji. I sada ću da spojim, da pređem preko ove tačke 0,6 cm, to ću da zalepim. Vidite, sad malo nam se pomerio vratni izrez, ali nema veze. Sada ćemo to mi da vrlo lako povežemo. Idemo dalje, sečemo sada ovde po ovoj liniji. Primenjujemo konturnu meru, odnosno tačku broj 2. Ok, ovdje ću da zalepim. Smanjujemo taj gornji deo, jer značajno sečemo orukavlje i značajno smo smanjili vratni izrez. Tako da je ovdje potrebno malo uštinuti materijala, da nam ne bi bilo labavo. Ovako će da izgleda novi. I imamo još jednu konturnu meru da primenimo ovdje. I sada ću to orukavlje da isečem. Mjesto gdje će biti rukav. Evo ga. Skoro pa da je gotov ovaj kroj, s tim što ću odseći i ovih santimetar i po što smo uzeli. I ovaj na kraju naš novi vratni izrez će ovako da izgleda. Ok, to je to. Ovo je sada jedna polovina gornjeg dela, da tako kažem, haljine, prednjeg dela. I sada, šta je neophodno da se uradi? Sada ja ću ovdje da iscrtam jednu blagu liniju, pošto pravimo princes kroj. Ovdje treba označiti zareze, označite na više mesta, da biste znali gdje ćete posle da sklopite taj kroj. Možda se ne vidi najbolje od ovog selotepa, ali evo sad ću ja to da isečem, pa ćete, eto, ovako sada izgleda. Tako će da izgleda torzo blok za princes haljinu. A mi sada prelazimo na suknju, odnosno drugi deo haljine, da ga konturišemo.
Ovo što smo imali da je naš ušitak, ćemo samo da spojimo sa linijom kukova. A nadalje samo da ga produžimo. Ovaj ćemo šav da produžimo do kraja haljine. I to ćemo sada da prosečemo. I sada na kraju šta nam preostaje? Samo da spojimo ove delove sa gornjim delom. Tako da će sada, ovde ću znači da zalepim i ovde, i to će biti naš kroj za, polovina kroja za prednji deo princes haljine. Ovde je pregib, znači ovo je broj 1, ovo je broj 2, da se ne zbunite. Kad se spoje, oni će izgledati ovako.